stereotipe. Znači da nismo mi jedini narodi koji su zasvađeni međusobno, koji imaju, a imaju, imaju bliskost. Tako da mislim da to, naš, to svi na, sva, sve nas zarobljava u svoje sisteme i ne možemo da izađemo da vidimo koji su problemi. Znači stereotipe, etiketiziranje i sve te stvari moramo da ih promenimo i da vidimo iz neke druge perspektive da gledamo naš, naše odnose. Da, Makedonija, mislim da, mislim, moja mama uvek je, mi imamo iz poreklo iz Srbije, moja mama uvek je rekla da kad je došla da živi u Makedoniji, da je rekla sebi kao, a dolazim u zadnja rupa svira, ono, da živim. Tako da mislim da da, u zadnje godina, mislim, od samostojnosti Makedonije, mi živimo, mi ono kao smo zaokupljene sa sobom, a posebno u zadnjih 10 godina, od kad je ova vlast, ova partija na vlast, mi smo potpuno ono krenuti sa sobom i ono makedonsko pitanje koje, ko smo mi, pa oni čak su otišli tako da, daleko da su ono kao, oni sad tvrde da mi imamo koren iz Aleksandra Makedonskog, koje je potpuno nebulozno ono kao kad pričamo. Sa druge strane, ono kao što sam htjela da kažem je da postoje veze između Makedonije i ostali zemlju u regionu. To je na neko kulturno pole, u pogledu na građanski sektor, mi surađujemo zajedno. Samo što to ne može, ono kao, to ne izlazi iz svoje pole djelovanja umjetnosti i kulture. A to je ono kao, mi ne razumemo da je, u stvari politika, ali to nije dnevna politika, nego da je politički smisao na to što radimo je veliki, odnosno da mi otvaramo neke nove kontekste, otvaramo pukotine u društva da možemo zajedno da delujemo. Nadam se da sam bila jasna. Prvo. Dobro. Dalibor Krv. Od raspada zajedničke zemlje nekako svi stvaraju svoju istoriju.